nisam ti dugo pričao, a ovaj je bomba, vic, bomba. Jel slušaš? Slušam. Dobro slušaj, znaš šta, bomba je. Dakle, pazi sad ovo. 2 podmornice idu po pustinji i kaže jedna drugoj, pusti mene u sredinu. A di idu? Šta di? Pa idu, nema veze kud idu. Ali kojiš 2 podmornice u pustinji. Znači već je to... A kojoj pustinji? Dobro, nije bitno koje pustinje, je to u Sahari. Ajde. A nasukale su se tamo. Nisu se nasukale, nema veze. Onda, ajde, ovo drugo. 2 su. 2. I kaže jedna drugoj, pusti mene u sredinu. Znaš, ovo, kako? A zašto ne pusti? Majko draga. Aha, a obje su već u sredini.